Hello beautiful people, dobar dan i dobrodošli. Ili pre svega, odmah kreću da me šutiraju, da me gađaju, izvinjam. Ajde, bravo. Ili, izvinjam se što je malo nije bilo, da mi pređemo na stvar. Dakle, prošli su praznici, sad ćemo krenemo jako snijemo, razumeš? Pratite klipove na Đotinom kanalu, pratite na Glory Days-u, pratite sve. Stepo, i znaš šta ne ide? Šta ne ide? Gas. Ne ide. Plin! Dakle, Kirajča je sa Nikom s kojim nisam radio baš dugo. I bilo je bezbroj pitanja, da li više nismo cimeri, ne živimo zajedno, počeli smo se, da li je to istina, ali ćemo reći. Pazi, toliko je lagno da moram da sa kapuljačom radim, jer nešto mi je loša frizura, razumete, pa sam sad Rocky Balboa. I smršio, ljudi krenuo u gym, znači... Za razliku njega, gledajte su. A sam se stegao, sam tegao. Brat moj treći mjesec. Ja sam u petom. Dobar je život zajedno, pa ono malo smo se pogledali. Šta je, ali smršit ćemo sad, kad najlepše vrijeme, pa ćemo trčimo napojim na gore, na traci, bonasne, tive i tako dalje. Tako mi je stvarno. Ajde, reći dilemu ljudima, ali živimo i dalje zajedno. Ne, hvatio sam ti stavio. Živi ovdje. Obukao sve što je mogao da preživim. Na ulici. Zima ovdje. Viš da je lako preživio. Dao sam mu patike, ove moje stare, razumete što sam imao. Dao mi studije, dao mi sve čovjek. Ima malo šljake tu, šljaka greje. Gledaj njegov nos mi je fascinant. I Rodolfo. Brate, glori da je. Inače, Stepa je prešao 2000 lajkova, postao influencer, znaš, na Instagramu. Slušaj, Nikola, znaš kada... 2000 lajkova! Kad sam ja imao 2000 lajkova... Ti ideš na ulicu, spavaš. Pa sam ponavljeno. Tako je preživio. Ovo do sad nismo radili. Sve što je ostalo od moje godine, od rođendana i tog mog, sam ponavljeno, razumiješ, vidi. Čekaj se, ću izbaciti. Razumiješ, šta je ostalo? Ostao je lastiš, Žota voli da preskače lastiš. On je kao devojčicama, kao mali priskako lastiš, štipak je naravno za sviši stvari i baloni, mnogo balona. Znaš šta sad, i da, tako ima oči, Spider-Man ovdje. Znaš šta treba? Ajde pomneš, moramo vidjeti. Aaaa, nemam. Šta ti je? Nešto me boli. Ajde sad ćete vidjeti svakom šta se radi. Bom! Šta radite to? Duvam. Vidi balone. Sve ovo treba se naduva, bre. Kako važi, što sam sam nakupao sve ovo? Ovo su mi dali za kolače. Gledaj šta radim ovdje. Njegov klip neko duo. Nećemo snimati ovom velikom loptu, zato što će biti pravo. Ako se pogodi malo, teže će biti samo malo. Dođite mi da vidimo ko će prvi. Papir, kamen, makaze. Cure misli ne. Ti zdobio makaze, ja sam kamen. Da. Si prehladio malo. Da objasnimo pravilo, viš, šareni su baloni, ko ne vidi, žami, šareni su baloni. Svaka boja donosi određene bodove, a naš supervizor, Milka Canić, hvala što ste došli večeras. Bolje vas, svašta. Najkomplikovaniji challenge do sad. Dakle, žuti donosi 1 bod, zeleni donosi 2, rozi donosi 2, plavi donosi 2, narazi donosi 3, crveni 5, crni 7, ljubičasti 25 i onaj beli. Vidim da zapamtim ja ne znam kako se ovo igralo. Znači da ne gađam rozi nikako, zeleno nikako, žuto nikako, plavo nikako i narandžasto nikako. Po 10 šuteva nole ja koji budem imao više po 1 nakon 10 šuteva pomenika ovog challenge-a i smrznam se. Zeleni? Misliš ili šta kaže Milke tamo? Zatim. Sada gađa, sad se zaboravio. Ljubičas pa nekako najviše. Ladno, ili si ivo, nema pojma. Moš? Naravno da ste. Nam dala ste. Naravno da ste. Nam dala ste. Gdje bio je koji, da? Koliko je to bilo? 3? 3 prema 2. 3-2 prema prva sedmija. Ništa. Ništa. Samo je skino ovo. Ja ne znam, znači, nole, sad vremena da me što osjeća. Ne bude li bilo 200.000 pregleda, ja ne znam. Ajde! Pogodio sam nole to u glavu. To je nole. Što računa? Super vizor, molim vas. 10. Koš? Ovo je žuti, stoji. Beži. Bravo, kako si mi ga stavio? Beži. Lavi. Koliko je to pogledao? 2 pojena za gospodina. Pa. Ugradi prema 2. 5-2.
Najzanimljiviji challenge u 2020. godini na teritoriji Balkana. Se slažete? Šta pio broj? Ti se očekivao. Piši u komentarima najjači klip na Balkanu. Ko je ošao? Ajde, ovaj ti je treći. Naravno si. Znači kako je to iskusno pogodi i ništa ne padne. Vidi, novo pada, brate. Meni ne pada. Stavi! Šta bi? Žuti ili bijel? Žuti, žuti sigurno. Žuti. Žuti. Žuti dva poena. Vodim koliko? 7-5. O, e tako. Ta, samo ti gađa ne učati. Tako, bre! Pa gađa ljubičasti! Čekaj! Dugo nisam pobedio Noleta, pobedili smo u stvari Čalija na mom kanalu. Tebe i njega. Sad konačno još jedna moja pobeda. Maši, kako da me neće prestiti? Maši. Koliko crni nosi? 7. A moj? Tvoj 25. Da, da, bolje. Da, da. Ajde, sad sad. Kaj će još... Skloni se! Zaj! Ništa, ništa. Kako je to, da ne kažem šta od čovjeka. Ovo je šesti šut, Nolo. Nadar si. Čale, da stižem? Teško ti se. Neš. Kad ti sad mene ljubije. Ništa. Sad je već nešto. Sad već ide kroz rupe. Koliko crni daš je nosi? Pa, o, brate! Žuti i to je jedno! Pa, o, bre, čoveč. Realno kroz sredinu? Neš, neš. Pa, realno? Nemoj crni. A, brate, moguće, od otvore! Tu! E, od kada sam pogodio ljubičaš ti ništa neću da gađa više. Može. Ajde. Da, e, da je tamo. Moj sedmi šut! No, brate, moj za malo. Samo tri šuta do kraja. Sad! E, Čale, koliko mi beži? Bežiš ti 10, 15, 16. Dobro, mnogo beži. Čekaj, 32 prema 16. Ovo, čekaj, stanje. Dođi, Milka Canić, molim. Trenutno stanje, Nola, evo, on vodi evidenciju koliko smo pogodili prilikom svakog šuta. Ja poslijem 4 šuta ništa. Ti poslijem 4 šuta 11 poena, ali gledaj ovo. Ja vodim za 16. Ja ukupno imam 32, a ti imaš 11, 14, 16. Za 16 vodim i da vidimo da li još dva šuta i da vidimo da li nešto možda ti izvuče. Pa može samo... Ne može ništa. Završit ćemo, ali pobjednik, konačno! Challenge, vraćat ćemo stano. Drugi za redom, dole. Ova godina nije tvoja. Ova godina je moja godina, to će ovdje. Ovo je poklon za novu godinu, slušaj njega, razumeš? Ovo je godina gdje se dominira, godina gdje brat dolazi do miliona, ja se nadam do 100.000, glori gdje iz do 100.000, pola miliona, 12, 2 miliona, 25 miliona. Hajde, gađaj, Nole, ja sad se osjećam lako. Pobjednički, mislim je crveni dio. Yes. Pol uopšte nema šans. I poslije šut za Noleta. Pa ja, brati, 5 šutila, nule mogu da imam poslije one ljubičaste. Pa ona ljubičaste, ja ne znam gdje tebi pola pojeta. Nije, nije 25, nego 2,5. Zavori se zavori. Ovo si to računa 0,05. Tisa, i da osiguram pobjednički ovaj, krug moj, evo, moje bele čarape. Ronaldinho isto ovako u Brazilu, svoj se. I hvala vam što ste mi... Hvala, doktore. Žučko, jedan bal. Hvala vam što ste gledali. Jedan džinovski bal za nole, pa sad idi stani tamo ti na puce, ja sad. Znači sve da skupiš, a ti ja... Samo da vam kažem, sat vremena je spremno za challenge. A pogledajte za koliko smo snimali ovaj klip. Za 10 minuta. Manini za 10 minuta. Dobar, nema veze, čestim te, ajde, konačno i ti da pobediš neki challenge. Jako se lepo osjećam. No, ne mogu znam da kako ti je. Ne mogu da kažeš da nije lepo. Ajde, bar pa mi kaj magze, dobro može. Pa ti ga je magze! Ne dopada mi se ovo delo, da zapravo, idemo! Ovo je najgori trenutak, najgori trenutak da izvadi majicu na kojoj piše Glory Day. Lastiš, lastiš. Evo, zašto sam dobro lastiš, viš da voli da igra lastiš. Znate, promukao sam, a kad ti ste promukli i kad radite ovo s lastiš, mnogo vam bolje bude. Dobro, bravo, čestitam. Zaslužite, hajmo.
Ovako ćemo, pošto je mnogo ladno, plašim se, ispašće mi prsti kad bacimo na ovu. Dobro, stano je bar toplo, ako ništa drugo. Da, to stano sad treba. Ljudi, pišite u predloge neke nove klipove da snimamo nešto se do sad nije videlo, ni na njegovom, ni na ovom kanalu. Dobro, na ovom je nešto mnogo se vidi, 6, 7, 8, 10. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip, trebalo mi je sad treba da stavim sve ovo, a klip je gotov za 10 minuta, možda 11. Možda i 9. Hvala ti, da si mi zakačio. Ovo je. Malo. Lajkujte ga i subscribe-ite na... Nije mogu, vrata. Tepo, ako još nisu, šta rade? Obucite rukavice, ovde je ledeno, subscribe. Zavratite, bratiće, mislim. Moraš budeš jak, nečko, vidi. Znači, moraš konstantno radiš sa prstima ovo. Dole u deskripciji će biti linkove, ma dobro, jo, to znate svi. Ajmo da podržimo, brate, do miliona, još malo, fališ samo malo. Kad procenjuješ da će biti milion? Maj mesec, milion, samo jako. A za milion niste svesni kakav mu klip stiže, ljudi. Niste svesni, bukvalno ne možete povijeti. Hvala vam i nadam se da su uživali, vidimo se, bam!